Dobar dan, dragi prijatelji. Kažu da dobre navike ne treba menjati, pogotovo ako su zdrave i dobre. Baš iz tog razloga i ovu nedelju počinjemo zdravo. Počinjemo sa Nana receptom za vaše dobro zdravlje. Moram priznati da sam pre jedno četiri, ako ne četiri i po godine, naišao na problem za koji sam pomoć tražio od mnogih lekara. Na desetine lekara sam obišao, međutim, odgovor i pomoć nisam dobio. Čuo sam za lekara, doktora, profesora iz Niša. Raspitao sam se, zakazao termin i otišao sa svojom suprugom kod njega na pregled. I kada sam stigao, verovali ne, pre mene, zakazano je bilo dete iz Švedske, a nakon našeg pregleda dete iz Australije. Što mi je bila onako jedna satisfakcija da sam zaista na pravom mestu. To je doktor koji je odgovorio na sva moja pitanja i rešio mi mnoge dileme. Veliku čast mi je učinio da danas bude moj gost, profesor dr. Borislav Kamenov. Profesore, hvala vam i dobrodošli u moju emisiju. Hvala i vama na ovako lepim rečima. Zaista su od srca i, kažem, mnoge stvari sam od vas naučio i mnoge pacijente sa vašim metodama lečenja pomogao im, rešio probleme, da ne kažem, izlečio. Ja sam neko ko kao farmaceut trudi se uvek da pacijentu pokaže da je rešenje problema u samom uzroku problema. Složit ćete se sa mnom da kod nas u Srba postoji mnogo dana kada slavimo u toku godine, kada obeležavamo neke lepe stvari, pa čak i one manje lepe. I obično su to neke gozbe koje su, da kažemo, mnogo hrane, mnogo namirnica koje se kombinuju u ishrani, a mnoge kombinacije od njih nisu zdrave. A rešenje mnogih problema sam od vas naučio da upravo leži u zdravim crevima. Jeste, rešenje skoro svih problema leži u zdravim crevima. I da započnemo od početka medicine, da počnemo od Hipokrata. Znači, Hipokrat, kad sam ja bio student medicine, ja sam se pitao kako su to stari Grci mogli da leče kada nisu imali lekove. Jer sam verovao da su lekovi ti koji rešavaju sve probleme. A kako je vreme prolazilo, ja sam shvatio da su zapravo upravo zato i lečili, zato što nisu imali lekove. Neću da kažem da ne treba da se lečimo lekovima, ali hoću da kažem da lekovi treba da budu vrlo pažljivi, obazivo ukomponovani u rešavanju problema, ne lečenju posledica. Znači, nekada i posledice mora da lečimo, ne sporim to. Šta je to zapravo Hipokrat rekao? Kaže, ovako je rekao. Znači, on je rekao, sve bolesti potiču iz creva. Pazite, zamislite koje je to vreme. Prekoliko godina. Prekoliko godina. Ništa se nije mnogo znalo o organizmu. Znači, on je to sve ukapirao i sve shvatio. I vidite, mi smo imamo danas Hipokratovu zakletvu, mi smo kao neki sledbenici Hipokrata, ali ono najvažnije, ono prvo što on rekao, mi smo zaboravili. I to je tragedija naše moderne medicine. Znači, mi mislimo da sve počinje od danas, sve počinje od nas, sve je moderno, sve što je staro ne valja. A znate kako je Mitke rekao? Staro, staro mi dajte. Znači, to vranje, znači, to je duh srpskog naroda, ne samo vranje. Znači, mi imamo tradiciju, mi smo živeli mnogog vekova ovde i mnogo duže nego što mislimo da smo živeli i mi smo i na to čak zaboravili. Znači, neću da kažem da baš svega treba da se sećamo, ali ako na sve zaboravimo, onda to nikako nije dobro. Drugo što je Hipokrat rekao, ko neće da promeni svoje navike, nemoj više da ga lečite, nećete da ga izlečite. To je najteže. Jer to je, a to je zapravo najteže. Znači, navike promeniti, to je mnogo teško. Ljudi nekada znaju da im nešto smeta. Uočili su, ali nemaju snage da razreše. Ali su sa tim lošim navikama se navikli na problem. Pa čak ne prijavljuju problem. On, vi ga pitate imaš li problem sa stomakom, kaže ne, nikada nisu imao problem sa stomakom. Zato što je navikao. Zato što se navikao se na te tegobe. I sad kad je dobio krvni pritisak ili šećernu bolest, on misli da je to prvi početak njegove bolesti. Ne, to je daleki, daleki trag ili ti osjećaj prvoga problema, koji je zaboravljen. Ja često uzmem pa neku pesmu našeg velikog pesnika, kažem, zaboravio sam jutros pesmu jednu ja, pesmu jednu u snušću sam se svu noć slušao, da je čujem u zaucem danas kušao kada je pesma bila sreća moja sva, zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. Znači vidite, mi zaboravimo i pesmu, zaboravimo i svoj život, zaboravimo šta nam smeta.
Nekada je to dobro, ali najčešće kad je u pitanju zdravlje, nikako nije dobro. Ajde da kažem da još samim rođenjem, kada taj porođaj ide prirodnim putem, beba stiče svoj prvi imunitet, prve bakterije koje pokupi, koje stimulišu stvaranje tog prvog imuniteta koji je najbitniji. A evo danas ove, da kažemo, moderne trudnoće, savremene trudnoće, ne znam, nećemo da mučimo ni majku ni bebu, ide se na carski rez, ali tu se mnogo gubi. I što ja znam jednu vašu poslovicu, kažete, od kolevke pa do groba najlepše i najzdravije đačko doba. Tako da kažem, imunitet ne trebamo da, što se kaže, da hranimo prase u oči Božića. Imunitet treba da ima jednu gradaciju, normalan rast, a ne odmah sad da reagujemo kada dođe stani pandemija. Upravo tako. Znači, to je sledeći, prvi primer pre toga zapravo je, to su zapadnjaci primetili, ali je to vrlo teško na zapadu da se primeti zato što je sve dirigovano. Teško imate primarnu percepciju, nego vam sve prezentuje se kao film, kao predstava. Ali su primetili, na primer, da ljudi, farmeri, čija deca žive na selu, čija deca idu da muzu krave, čije deca stavljaju prljave ruke u usta, čije deca stavljaju balegu u usta, znači gde roditelji ne stignu da ih opomenu, da oni ne oboljevaju od asme, ne oboljevaju od alergijskih bolesti. Zašto? Pa zato što su izloženi prljavim rukama, izloženi su prirodnim bakterijama, prirodnim, iz okruženja. To nisu zarazne, mi mislimo da je svaka bakterija zarazna. Ne, najveći broj su korisne bakterije, najveći broj. Dete to stiče od rođenja, znači eto, porođeni putevi, tu se napije plodovo, ne samo plodovo, nego napije se iz porođenih puteva bakterija koje je majka imala. A to je ogroman broj bakterija, ogroman broj bakterija, koji su svi saučesnici i oni svi učestvuju u stvaranju našeg imuniteta. I ako se to dete na vreme tome izloži, i ako posle stavlja prve ruke u usta, neću da kažem da stavlja ruke da se zarazi, ali iz okruženja koje je prirodno, koje nema, gde nema patogenih bakterija, to je sve jako dobro i to sve pravi da se formira dobar imunski sistem. A mama ga bije po ruke i pere mu ruke svaki čas i ne da mu to da radi. Lažne maramice. A lažne maramice, znači 50 puta dnevno. A onda dođu doktori pa daju antibiotike pa pobiju sve što može da se pobije. Znači, na neki način ta civilizacija, ta naša moderna medicina, slažem se ja da se mi plašimo infekcija, ali on dobije temperaturu više zato što ima neadekvatan imunitet nego što ima infekciju. I on dobija žestoke temperature, evo pominjali smo, juče smo pominjali FAPA sindrom, na primjer. 40 ima, 40 stepeni ima. I šta mu rade doktori po protokolu? Pa dajemo antibiotike, pa kad ne pomaže, dajemo kortikosteroide, pa kad ne pomaže, vadimo krajnike. I naprave veći karambol. I šta naprave? Ništa. A to je preporuka, svetska preporuka. To se tako leči po protokolu, vidite. Vi ste... a to se rešava na drugi način bez ikakvih problema, nema više nikada da ima takav problem. Kao što smo na početku rekli, najteže čoveka izlečiti ako on ne želi da promeni svoje navike. Ja mislim da je prva neka stvar, eto, dete se rodilo, pokupilo te bakterije, zapravo u našem telu, koliko sam ja vas juče na predavanju razumeo, mi imamo više bakterija nego samih ćelija našeg organizma. 10 puta više. 10 na 14 mi bakterija imamo u našem telu, što u crevima, što u plućima, dobrih bakterija koje su ključ stvarno imuniteta i zdravlja svakog od nas. Naravno, to je komunikacija sa okruženjem. Da. I to je prevođenje impulsa sredine na naš jezik. Znači, to je taj posrednik koji zna sve jezike prirode i koji razume jezik našeg organizma. I on pravi imunoregulatorne ćelije. On baždari naš sistem. On onemogućava tu žestoku odbranu zbog čega silni naši ljudi sad stradaju zbog COVID-a. Zato što imaju poremećen sistem. Imaju bazično poremećen sistem. Zato oni stradaju. Jer imunski sistem ubija, ne ubija virus. Upravo. Naš organizam mora da stvori imunitet, odnosno da stvori antitela na svaki antigen. Mi smo, što se kaže, ljudi. Sve ono što unosimo na usta je bukvalno naš organizam vidi kao strano telo. Neke stvari toleriše, neke ne toleriše. Nešto što sam od vas naučio jeste da je mleko jedan od ključnih faktora izazivanja mnogih sistemskih bolesti, upravo zbog onog teroriste, što ja kažem, kazeina koji sadrži u svom sastavu. Bila je priča o aflatoksinu, o netoleranciji na laktozu, to je potpuno nešto drugo. Ovo je terorista koji rešeta naša creva. Tako je, baš tako. Znači, to nije bilo sa našim bušokravama.
To su stare krave koje su došle iz Indije, iz Afrike i koje smo mi imali. Kad sam ja bio dete... Advakazein je tada. Advakazein. One su davale 2 litra, 3 litra mleka su davale, ne više. A sad malo, se radi samo na količini. A sada daju 30 litra. Sad pazite da vam kažem. Na Novom Zelandu, gde se proizvodi mnogo mleka, oni imaju mlekovode do luka. Mlekovode kao naftovode. Deca su pila mleko u ogromnim količinama i 10 puta imale veći šećer nego što ima bilo gde u svetu. I neko se doseti i kaže to je A1 kazin i naprave krave, naprave genetsku selekciju krava koje daju A2 mleku. I sad vi u Australiji i u Novom Zelandu kad dojete da kupite mleko, kaže hoćete A1 ili A2 mleko. Neko ko ima problema uzima A2, ko nema on može i A1 da uzima. I sad pazite, kad su to uradili, kad su deca počeli da piju A2, nema više šećerne bolesti. Odnosno, svela se na iste brojke kao je svuda u svetu. A mi našoj deci koji ima šećernu bolest dajemo mleko i jogurt, kažem to tako treba. Kakvi su to bikovi doneseni kod nas? Pa to su ti ocimentalki. Neću da kažem da u to vreme neko je to morao da zna. Ali sada se zna i to možda se napravi selekcija, kao što se napravilo na Novom Zelandu. Kao što recimo u Danskoj postoje Jersey krave. To su one crne sa belim flekama koje daju A2 mleko. I vi možda kupite u mnogim zemljama. Naravno, ono je mnogo skuplje nego ostalo mleko. Ali vi ako je to u pitanju zdravlja, vi naravno možete to da rešite. A zatim imamo i kozije i ovče i od bivolice sad već možda kupite u nekim prodavnicama. Koje je manje opasno, da se razumemo, nijedno mleko nije idealno. Znači, bila je jedna vranjanka kod mene, dovela dete. I sada ja kažem, ne smem da pijem mleko. I sad su on nešto bujni, naviko nešto da jede, sjede, šta ti znam. Ona ga pita, moram to da kažem, kako ona priča vranjanka. Znači, nema nikakvu školu. Nikakvu školu nema. Ona kaže, sine, jesi ti videa kravu da sisa kravu? A on kaže, ne sam. A ona njemu kaže, samo te lići i ljudi sisav krave. A rekao, gospođo, znači, vi očigledno niste završili medicinski fakultet. Ona kaže, zašto? Pa zato što ste napravili takvu pametnu rečenicu, medicinski fakultet bi vam posmetao, ne samo medicinski, nego i svaki drugi. A ja vas molim, da li smem da vas citiram to što ste vi izjavili? Jer on ima prirodu pred sebe. Nju niko nije naučio. Niko ne vrši propagandu kroz nju. Razumete li mi? Znači, ona percipira, ona zna sve životinje sisaju samo od momenta dok sisu i nema posle više nikad u životu mleku. Znači, to je ta velika greška koju mi nikada nismo razumeli. Čovek nikada nije razumeo da je to sve namenjeno, da je priroda odredila to samo za tu vrstu, nije za drugu vrstu. Pazite, krava tele za 6 meseci bude 200 kila. Znači, to ne može da bude isto. To je različito, mnogo različito. Mogu vam reći da sam srećan jer moj sin je sa 10 meseci prestao bukvalno da pije mleko. I uopšte nema potrebu, voda je glavna stvar koja se pije. Znači, deca to imaju percepciju, to mora da vam kažem. Roditelji su nerazumni. Prestane da sisa, neće da pije mleko. Pije ga zapravo dok je na flašici, dok sisanje. Čim mu skinu flašicu, neće da pije. A oni ga teraju na silu. Pa mu daju jogurt, pa mu daju sir. Pa mu čuda stvaraju kako da počne da pije mleko. I na kraju kad sedne za sto sa ostale, svi piju mleko, svi jedu i ono jedu. Gde svi Turci, tu i gore ja sam. I onda detetu krene rinitis, krene alergija, ekcem, atopijski dermatitis. Počne da kašlja, onda ga oni leče antibioticima, pa još više ubiju floru. I to je totalno rasturanje sistema. Kasnije to može da preraste u, da kažemo, neki problem sa hipertenzijom u kasnim godinama. Jeste, šećerna bolest, maligne bolesti, degenerativne bolesti, bolesti centralnog nervnog sistema. Nema bolesti koja nema veze sa tim. Psihijatrijske bolesti, isto tako, vrlo često imaju takavu osnovu. To je ta somatopsihika koja ja govorim, a ne psihosomatika. Ima i psihosomatike. Nervozna creva, što kažu, utiču na mozak. To je najpogrešnija dijagnoza. Znači, nervozna creva, znači, creva imaju problem zbog mozga. I to se može da desi, ja ne kažem da ne može da se desi. Ali u najvećem procentu... Ali najčešće to nije psihosomatika, nego somatopsihika. Znači, zbog loših creva, zbog trovanja, on ima problemom sa centralnim nervnim sistemom. I onda se taj potencijal vraća nazad i onda sad taj stres koji se pravi mozgu, on dodatni stres pravi i mi ulazimo u haos.
ali moramo da počnemo od početka. Ne možemo da ga rešimo time što mu dajemo sedative i time što mu dajemo psihijatrijske lekove. Vrlo često. Nisam protiv toga da se daju ti lekovi kada to treba. Ali mora ceo sistem da se gleda. Ne sme od repa da se rešava. Ta prva stvar, opet rekli smo, nepravilna ishrana je ključ. Nepravilna ishrana. Znači i održavanje mikrobiote u nivou koji treba da bude. Održavanje mikrobiote je vrlo važno. Znači, nekada će da se desi da popije antibiotik, ja neću da kažem. Naravno. Ali postoji način, evo, upravo o tome se radi, da probiotici mogu to da nastave. I evo, juče smo pričali, sada pričamo, jedan od najboljih koji ima mnogo širi repertoar nego da deluje samo na imunosistem, je upravo imunolak. Znači, on deluje ona dečica koja slabo napreduje, koja ne mogu da dodaju na težini, kojima daju silne vitamine, kojima daju guvažđe, zato što su malo krvni, koji ubiju načisto. Iz prave iskreno, date im imunolak, oni dobiju 2 kila za 2 meseca. Dete nije nervozno, dete, nije dete nervozno, napreduje. Dete napreduje, dete počne da govori, vrlo često ta deca imaju autizam. A onda mi lečimo, tražimo neke skupe analize, genetike, teške. Znači, ne kažem da i to ne treba da se radi, ali može da se sa malim sredstvima da se popravi iskreno i oni svi živno, verujte mi. Svi se poprave. Jednostavno, ajde, korona nam je upalila tu lampicu da mislimo na imunitet, da mislimo na zdravlje, moram reći da... E sad i ona upalila, ali malo nije baš do kraja upalila. Zato što se uglavnom misli da je sve u antitelima. Ne može antitela, znači, antitelo nije pripremljeno. E tako, antitela neće nikada se stvore dobro kad telo nije pripremljeno. Znači, možete da sadite recimo nešto na kamenu, može li da nikne. Znači, svaki seljak koji se bavi poljoprivredom, on zna kakva treba bude zemlja da se nešto primi. To mora i svaki doktor da zna. Ne možete da sadite nešto ako to ne može da se primi. Mi smo i ranije znali, neće vakcina se primi kod svakoga. A što neće? Zato što mu je loš sistem. Zato što se bije sa alama. Zato što se truje. Znači, vi možete da mu date vakcinu, ali nema vajda, ne stvori nikakav imunitet. Pa ćemo mi da skraćujemo vakcine, skraćujemo. Znači, ali nismo rešili osnovni problem, a možemo da rešimo pa da produžimo taj period revakcinisanja, na primjer. Ono što hoću da kažem, da kao i za lečenje svih bolesti, tako i za COVID-19, napravljen protokol po kome se leči. Tu je uveden vitamin D, koji eto, tek da kažemo ljudima ove dve godine aktuelan znaju, čuju, 1000-2000 jedinica. Što je ispod svakog nivoa. Apsolutno. To nema veze sa životom. Evo, još pre 4,5 godine, kažem, kad sam prvi put bio kod vas, vi ste rekli 5000 i više jedinica vitamina D treba koristiti. Jeste. Kome nije jasno, neka proveri svoj nivo vitamina D. Neka mu doktori provere. I nivo vitamina D i paratiroidni hormon, PTH. Znači, ako je predoziran, onda PTH se menja. Sve dok se PTH ne menja, nije predoziran. Što se tiče ove priče o tome kako on stvara kamenje u mokrišnim putevima, ja sam pitao moje studente koji su sada profesori, recimo na urologiji, jednog profesora koga ja uvažavam, koji je bio odličan student, i ja sam njega pitao, profesore, to što sad spremate knjigu i što analizirate pacijente, ja vas molim da svakoga pitate da li pije vitamin D, a ima kamenac. Nijedan ne pije vitamin D, a ima kamenac. Zapravo, vitamin D štiti da ne dobije kamenac. Zašto? Zato što se, ti koji dobiju kamenac, njima se ljušti epitel, a njima je manjak vitamina D. Redovna pojava. Imaju proteinuriju, ako im bubrezi nisu oštećeni. Zato što se epitel ljušti, kao što im se jezik ljušti, kao što su i krvni sudovi, da ne kažem, ljušte, zato su im hladne ruke, hladne noge, zato im je taj takozvani Raynaud sindrom, zato su im crveni dlanovi, zato imaju podrčnike. Znači, zato im se ruši, ceo sistem im se ruši. Naš vitamin D u telu trošimo, mogu reći, na našu glupost, na upravo ono što smo prvo rekli, na naše loše navike. Znači, glavna stvar koja se bori protiv svih trovanja, mi radimo sebi trovanja hranom, to jeste vitamin D. Protiv teroriste kazeina bori se vitamin D. I zato smo svi u deficitu. Nije nam dovoljno sunce. Nije nam dovoljno sunce. Mnogo se loše hranimo, loše navike imamo, ali, kažem, ja stvarno savjetujem pacijentima minimum zdrave osobe od 5 do 10.000 jedinica vitamina D. Kada ste u infekciji... Zavisi od godine sa uzrastom. Znači, stariji malo više, mlađi malo manje. Ali najbolje, ako sumnjaju u sve to, neka provere nivo vitamina D. Znači, ako je 75 do 250, ne može da bude 20 normalno. Ni 75 nije normalno za COVID. Mora da bude bar 100 i nešto.
teško će se ući u trovanje vitaminom D. Ma ne može se ući. Nema šanse. A od toga najviše strahuju. Kao ne, hiljad, rekao mi je lekar, 1000-2 je dovoljno toku dana. Nekad je bilo možda za decu. Znate li šta je to sad? To je sada problem koji mi imamo sa našim endokrinolozima, koji se bave primjenom vitamina D u nekim fiziološkim opsezima. Znači, hormon se zna od koliko do koliko može. Ne možda mu i date 10 puta više hormona. Mada mi damo kad je u pitanju kortikosteroidi, postoje bolus doze, na primjer, to su zaboravili. Ne primenjamo njihovu endokrinološku filozofiju koliko je za substituciju dovoljno, kao kad neko ima problem insuficijencije nadvoga. Nego mu damo bolus dozu 1000 mg dnevno, pa mu damo 3 dana bolus dozu. Znači, i to radimo, tu se ne bune. A ovamo za vitamin D se bune. Zašto? Zato što su navikli da je to u okviru doze za rahitis. Doze za rahitis su najmanje potrebne. Znači, doze za rahitis... Dete ima 3-4 kg, 5. A i to da uzemo čak. Dete se rodi sa 3 kg, mi mu damo 400 ili 500 jedinica. I sad zamislite sada, na primer, da ima 10 kila više, 10 puta više, znači 30 kila. 4 puta 10, 4000 jedinica. Jasno. A čovek ima 90 kila, neko 80. Znači, puta 3, to je 12.000. Znači, to je ta doza, u stvari, o kojoj mi razgovaramo, samo on ima više kilograma. Plus. I plus možemo da proverimo i nivo, i plus to spašava bolesnike, i plus oni koji se razbole mogu gigantsku dozu da prime. Ja sam davao 600.000 jedinica, 400.000 jednog dana, drugog dana 200.000. Znači, interleukin 6, od 1000 padne na 6. Obara. I to redovna pojava. I to nije dovoljno da se to prihvati. I to je način... Zato što je to propisano od Svetske zdravstvene organizacije. Da. To je način čak da se neki ljudi spasu respiratora. Tako je. Ali to ne sme da se uradi jer je to protokol koji je dao svet, nije propisao tako. Da. A pazite, Fauci, pitao ga neko, kaže, zašto vi pijete vitamin D? E, znate šta je odgovorio? Pa imam niske vrednosti, to je substitucija. A nije rekao to je zbog COVID-a. Da. Znači, sve je to nešto što sad, jer će da se protumači da se on bori protiv vakcine ako kaže da mu vitamin D pomaže. Jeste mi razumeli šta Absolutno. Je sad? Znači, hoću da kažem, ima tu mnogo, znači ja sam pročitao mnogo radova kako vitamin D nema veze, ali sam još 3-5 puta pročitao kako ima mnogo veze. I to sad ja vama što pričam, to sad 400 i 200, 600 hiljada, znači 1000 pacijenata ispitano sa teškom stanjem COVID-a, koji su primili upravo te doze koje ja pričam godinu dana unazad. I koja je većina doktora neće da prihvati. Ne smeju da prihvate, a mnogi pacijenti prihvate. I sad su oni rekli da je to vrlo pozitivan efekt. I šta sada da pričamo o tome? Nešto što nije skupo, a to je zaista problem. Pomože. Apsolutno se razume. Znači, sve što kažete, sve što je prosto, sve što je jeftino, sve što ne košta mnogo, sve je problematično. Pored vitamina D, naravno, tu je i cink koji naravno treba da se spomene. I ja kažem, sve to trojstvo, vitamin D, cink i probiotik. Eto, imunolak u svom sastavu sadrži bifidobakterije koje mi normalno imamo u našoj crvenoj flori. Treba ih dodati. Jer smo ih narušili, zato treba dodati. I da uspostavimo, normalan odnos. Taj koji ima normalnu floru, taj nije bolestan. To su najzdraviji ljudi. To su ti zdravi ljudi. Koji su imali dobar kontakt sa okruženjem. Mi kod dece, ja kažem, a krene nos da curi, ajmo odmah antibiotik. Ali jednostavno kasnije, kroz 10, 20, 30 godina, ne daj Bože, da u nekim slučajima kada treba antibiotik dete, to je da već čovek bude rezistentan apsolutno na sve antibiotike. Jeste, tako je. I lekari, kažem, ima onih koje je jako teško naterati, ali potpuno opravdano ih je teško naterati da daju antibiotik za te neke slučajeve. Ovo je curenje iz nosa blagih bakterijskih infekcija gde su parametri CRP leukocita blago povišeni. Jednostavno te neke stvari mogu i pokazalo se u mom iskustvu, siguran sam i u vašem, da vitamin D, vitaminska ta terapija cinka, ovaj probiotika. Pa kad krene infekcija, na primer, i vi mu odmah date antibiotik. Neka čak i bude da je to bakterija koju će onda ubije. Znači, ko je benefit od te infekcije za organizam? Nikakav. Vi niste dali šansu organizam da stvori svoju zaštitu. Jer ako ga pustite 3-4 dana da se sam izbori, on neće nikada više posle toga da se razbori. Ako ga ne pustite, on će svaki dan da se razboljava. Znači, mora dati se šansa imunitetu. Treba da se interveniše ako vidite da postaje situacija ozbiljna. Ne kažem ja da mora svaki put da se čeka,
4 dana, 5. Ali ako nema nikakvu temperaturu ili ima blago povišenu, ako je dete veselo, ako trčka, ako se igra, znači nije mu poremećen sistem, pa ne mora da trči trudno da mu date antibiotik. Pa ako mu i date, dajte mu posle 4 dana, 5 dana. Šteta će biti manja. Po mikrofloru će biti jednaka, ali po imunitet će biti manja. Mene onako pacijenti koji eto, imaju problem sa astmom i znam da dolaze često, menjaju im lekari pumpice jer ne vide napredak u tome, a znamo koliko kortikosteroidi su štetni. Pa ne znam, ljudi koji imaju problem sa hipertenzijom, kad im kažem, uzmite imunolak, uzmite dobar, kvalitetan probiotik, da. Oni me onako gledaju belo, stani, ja imam problem sa srcem ili ne znam, sa šećerom, a ti meni daješ probiotik. Jeste. Kao, onda sumnjaju u mene, ja ih ubedim da uzmu, oni se vraćaju posle par dana. Kažu, dok im rekao da ne uzimaju. Neću ulaziti u to. Pa ne, ja vam kažem ko im kaže. Ili neki drugi farmaceuti kažu. Zato što su naučeni na šemu. To je taj problem, razumete li me? To je taj problem. Ja se borim sa vetrenjačama. Jer pazite, na primjer, svi smo mi školovani da u okviru svog domena radimo to što radimo. Znači, ako sam ja kardiolog, ja ću da lečim pritisak, aritmiju, ja ću da lečim preskakanje srce, ja ću da lečim lupanje srca, ali sve to posledice. Znači, nigde tu nema nešto što je prva stvar. Znači, niko to nije shvatio da na ovom nivou možda se razreši. Jer su takvi protokoli. Znači, mene pitaju, skoro sam imao jedno predavanje i sad mene pitaju mladi doktori, to je bilo za Crnu Goru predavanje, i oni mene pitaju, ali profesore, vi to možete, ali mi ne možemo, oni nas je da grde, nas je da kažu da smo, nismo primenili protokol. Ja kažem, jel vi znate ko vam je napravio protokol? Jeste svesni ko vam je napravio protokol? Jeste svesni zašto vam je napravio protokol? Zašto vaša doktorska pamet ne vredi ništa? Zašto vi možete da primenite ono što vam je neko rekao negde koji pacijenta nije video? Znači, on govori kroz nas. Znači, da ne recitujem sada tu neke pesme koje je Banko Pef napisao i koje je napisao neki drugi pesnici koji upravo govore o tome kako neko govori kroz nas, a to je nekim situacijama mnogo važno kad neko govori kroz nas, koje je pozitivno, a kad je negativno, to je mnogo loše. O čemu se radi ovde? Znači, neko je to rekao, neko je napravio protokol, neko belosvetski, neko moćan, neko... Znači, ko je to smislio da je to tako dobro? Ali pritom oduzima vam pamet. I ja sad kažem, ako vi shvatite neku drugu priču, koja takođe postoji i koja je takođe nauka, koja kaže da nisu svi ljudi isti, absolutno, da ne mogu svi ljudi da se isto leče, da se svi genetski razliku, da treba se napraviti malte ne genetsko predviđenje koji lekovi mogu, a koji ne mogu. Znači, a tu dođe i epigenetika koja meša prste u sve to. I ako vi sve to kažete, i ako razumete zašto vi niste primenili njihov protokol, nego mislite da je to baš vaše bolje nego što su oni rekli, i sa njima se borite, onda ste vi uspeli. Ako vi podvijete rep, ako vi ne zastupate svoje pacijente i svoj narod, ne zastupate, nego samo primenjujete nešto što vam se kaže, i ako se ponosite što ste primenili najmoderniji protokol, nisam protiv toga, neka se primeni, naravno, ali neka se promisli, da li ima i neki drugi put. Nekada su prečice mnogo bolje nego i pravi putevi. I nekada se prečice brže stigne nego pravim putevi. Znači, često pute, to baš tako. Jeste, baš je to tako. Čak primjenom... Znači, vidite, mi smo došli, evo vi ste farmaceut, mi smo došli da našu tradiciju, na primjer, lekovito bilje, znači, mi smo imali ljude koji su se bavili time, koji su to sve sakupljali, koji su napisali knjige, Tucakovi, tako dalje, znači, moja snajka je farmaceut, oni to ne uče, oni uče samo o gotovim lekovima. Ne kažem da to mnogo puta nije dobro, ne kažem da je to prostudirano, ali hoću da kaže, postoji priroda, postoji nešto što je tradicionalno, što ne treba zaboraviti. Pa zašto i kineska i indijska medicina su i dan danas se primenjuju? Znači, zato što se bazira na teškoj tradiciji. Mnogo toga oni znaju što mi nikada nismo saznali. Zašto? Zato što imaju tradiciju. I mi smo imali tradiciju. Ali mi smo nekako skloni da tu tradiciju vrlo brzo precrtamo. Znači, o biljkama bolje znaju babe koje prodaju lekovito bilje na pijaci nego što znaju doktori i farmaceuti danas. A nažalost, mladi ne žele to da im se prenese, pa te priče ostanu zaboravu. Ne žele, prosto oni, to im je lakše, razumete, imate kuticu, lepo izgleda, sve super, ne kažem ja da to ne treba.
Ali hoću da kažem da to možda bude vrlo ozbiljan problem. Da. Ništa, jednostavno razumeli ste svi da je problem, svaki problem, svaka bolest može da se reši sa zdravim crevima, sa rešavanjem uzroka problema koje je u 95-98% upravo u našim crevima, probiotici, vitamin D, naravno cink, ali pre svega dobar, kvalitetan probiotik, što svakako jeste. Selen, na primer, takođe. Da, takođe, hrom za dijabetičare isto. Ima tu još, da kažemo, drugih stvari koje mogu da budu značajne. Mi govorimo sada ono, da kažemo, ono što je najvažnije. Selen, na primer, imate u Brazilskom mora, koje to vidite. Selen u našoj zemlji nema. Ali ne treba sa njim preterivati. Ne treba preterivati. Dva komada, tri dnevna, sasvim dovoljno. Jer on ima veliku koncentraciju. To je kao lek da pijete. Da. Znači, ima veliku koncentraciju. Znači, ne sme da se najede cela šaka da se pojede. Ne. Mnogi su problemi, ja kažem, evo, i insulinska rezistencija je isto jedna moderna bolest, dijabetes. Sve to poslednja nadgradnja svega ovo što mi pričamo. Upravo, tako da... Jer kad udari u dijabetes, onda on razbio glavu. Onda je razbio i krvne sudove, onda je razbio sve živo što može da razbio. Ja sam... Jer znate šta se događa? Evo, ja ću da vam kažem sad, šta se događa, šta ja primećujem. Ima normalan šećer. Ja kažem da uradi insulinsku rezistenciju. Oni precrtaju kad ode u državu, usilom dok im lazi precrtaju, kaže, ni u drugom stanju. Ono je muško, bre, nije u drugom stanju, kako on nije u drugom stanju. Samo trudnice imaju insulinsku rezistenciju. Kažem, idite privatno ko uradi. Urade privatno. Šećer normalan, insulin abnormalan i to žestoko. Znači, ima velike osilacije insulina. Znači, on ima problem sa insulinom. Kad ima problem sa insulinom, on ima problem sa krvnim sudovima. Znači, on upada u hipoglikemiju, onda jede slatko. Znači, mala oscilacija šećera pravi velike skokove. I mi ako to ne ukropimo, a možda ga ukropimo, mi ništa nismo rešili. A mi prosto gledamo šećer ili gledamo onaj glikolizirani, koji ne mora da bude veliki, a on ima i dalje inzulinsku rezistenciju. Znači, sve to na neki način su pomalo neke zablude kojima mi robujemo. Tako piše u knjizi. Znači, ali moramo sami sebe da preispitujemo. Znači, mi, ako smo mi doktori, narodni lekari, ako mi lečimo narod, mi smo dužni da mislimo i mi smo dužni da gledamo život u oči. Mi ne smemo da žmurimo. Mi ne možemo da ga ne pogledamo u oči da mu pročitamo šta piše na njegovom licu. Ne možemo. Kad to pogledamo, sve će da nam bude jasno. Promenite svoje navike. Ako želite da budete zdravi, creva su ono što mora da bude u vašem telu zdravo. Profesore, doktore, hvala vam puno na ukazanom poverenju. Ja i kad sam pripremao ovu emisiju, znao sam da kad god se sretnem s vama, u po danu, po noći, imaću šta da pričam. Siguran sam da ćemo ovu priču jednog dana nastaviti, u neko možda bolje vreme, bez pandemije, tako da pričamo o nekim drugim zdravstvenim problemima. Tako da, svima vama veliko hvala što ste poslušali današnji Nana recept za vaše dobro zdravlje i ono što treba da se izvuče kao pouka jeste da promenite svoje navike. Da sve to od vas zavisi. Da zaustavimo... Na ovo što ste vi rekli, Nana recept. Znači, ja sam uvek govorio, kaže, ako ne znate kako da, šta da jedete, idite, nađite, pitajte svoju prabaku. Ako nemate prabaku, onda pitajte komšijsku prabaku. Pa to što ona jela, to vi jedite. E sad, nažalost, to više nije moguće. Jer takva hrana više ne postoji. Imamo genetski modifikovano, imamo zatrovano, imamo svašta. Hvala vam još jedan put, doktore. Hvala i svima vama koji ste ovo pratili, upoznali profesora Kamenova u mojej emisiji. Kao što uvek kažem, ostanite zdravi i ne zaboravite, Apoteka Nana uvek sa vama.